Ćao, šminka vam je verovatno poznata, a to je zato što je ovo look iz prethodnog videa, ali prosto sam se tako lepo našminkala, odnosno bar ja mislim da je lepo, da sam htjela da iskoristim ovaj look za još jedan video. Ukoliko niste pogledali prethodni video, odnosno kako sam postigla ovaj look, link će biti u opisu, a sada pričamo o potrošenim proizvodima. Kesa sa proizvodima je pored mene i ima baš dosta proizvoda. Krenut ću, odnosno uzimat ću proizvode nasumično, tako da prvi proizvod koji je na vrhu ove kese jesu ove Bekutan vlažne maramice, 72 komada, bez parabena, alkohola i sa ekstraktom kamilice. Mi najčešće kupujemo njih, evo već imam novo pakovanje, mislim da su povoljne, a fenomenalne, odlično skidaju šminku, nikakve iritacije, poslije korištenja ovih maramica nemam, a koristimo ih i za ostale stvari, tako da topla preporuka. Sljedeća stvar su ove trake za depilaciju koje koštaju 280 dinara sa mirisom lavande. Ja sam žurila i zato sam bukvalno samo izabrala ove. Mislim da imate i neke narančaste i zelene. Ne znam kako sam izabrala sa mirisom lavande, pošto ja stvarno nisam ljubitelj lavande i trebalo je da se setim da je ljubičasta asocijacija za lavandu. U tom trenutku nisam. Stvarno nisam ljubitelj lavande, iako je možda to čudno, pošto generalno većina, to jest devojaka, voli lavandu, i generalno nisam ljubitelj ovakvih trakica. Za vas koje inače koristite ove trakice, bit će vam odlične. Ja nisam ljubitelj, mislila sam da su ovo obične trake bez voska, ali pogrešila sam i neću ih kupiti ponovo. Sljedeća stvar jeste kokosov ulje. Ovo je moja, ne znam koja teglica po redu. Imam jednu koju trenutno koristim, jedna je kupljena skoro i nije otvorena i ova ide u kantu. Ovo je proizvod broj 1 koji ja preporučujem iskreno od srca svakoj osobi. Ja koristim i za kosu i za kožu, naravno koristim ga i za ishranu, tako da tople preporuke. Sljedeće dve stvari su Garnier i Nivein dezodorans. Imam još jedan Garnierov sa ljubičastim, imam jedan sa tirkiznim poklopcem i imam, ja mislim, još jedan Nivein. Oba su mi super, ali ja uvek biram Garnier ili Dove, tako da između ova dva ja biram Garnier. Evo ga još jedan, u pitanju je Dove, to je onaj miris njihov standardni, original, i stvarno volim, ja volim te puderaste mirise i mislim da su oni odlični. Sljedeća stvar jeste kupka Palmolive, Palmolive, kako god, 650 ml sa mirisom kokosa. I ovo sam sačuvala samo da bih vam spomenula koliko volim ove proizvode, odnosno njihove kupke. Bukvalno ja ih koristim od malena. Kada je mama prestala da kupa sestru i mene sa Kosilijevim kupkama, prešla je nove i od tada ih stalno koristimo. Naravno da imam i neke druge, ali prosto uvek moramo da imamo bar jednu ovu kupku. Sve su im fenomenalne i sa makadamijom i sa bademom i mlekom i sve koje imaju, tako da topla preporuka, mislim da su baš povoljni i fenomenalni. Pogotovo ove kremaste kupke za kožu odlične. Sljedeća stvar je jedan letnji proizvod, u pitanju je Yves Rocher mleko za sunčanje u spreju sa zaštitnim faktorom 30. Spomenula sam ovaj proizvod i odličan je zaista, 150 ml, divno miriše, brzo ga koža upije, ali ono što se meni ne sviđa jeste to što se brzo troši. Na moru smo ga potrošili za nedelju dana i mislim da eto, prosto treba da traje malo duže, a ovaj proizvod košta između 25 i 30 evra, nisam tačno sigurna, tako da za tu cenu treba da traje bar duplo duže. Vidimo dalje. Sljedeći proizvod koji sam izvukla jeste L'Oreal Elsev šampon za kosu, moj omiljeni. Imam još 2-3, ja mislim, u rezervi i pričala sam o ovom proizvodu, fenomenalan, dubinski čisti kosu, ne isušuje je i fenomenalno miriše. Dalje, šta imamo ovdje?
Niveini tuferi, njih kupujem stalno ovde, pošto ja u Negotinu nemam ni Lili, ni DM i nemam sad neki izbor, a ove su mi fenomenalne. Dalje, ovo je samo pakovanje one Triša ili Trisa, još uvijek nisam sigurna kako se čita, nisam googlala. Četkice koje sam dobila u onom poklon paketu od Daniela Komerca i reći vam samo da je fenomenalna. Volim je baš i trenutno je koristim. Sljedeći proizvod jeste Nivea dnevna krema za osjetljivu kožu. Ovu sam kremu ja koristila prošle godine, negde u avgustu. Platila sam je 600 i neki dinar, 50 ml, bez parfema, bez parabena, bez silikona i bez boja. Šta da vam kažem, znači ova krema je, ne znam, ništa nema. Ja bi ovu kremu nazvala krema ništa. Slažem se da je odlično što je toliko nežna, ali ja nisam baš neki ljubitelj. Bila mi je skroz ok, ja od makijeve brade dobijam iritacije po obrazima i bradi, tako da mi je ona to smirivala, te iritacije, ali eto, 12 mjeseci je rok, ima i SPF, to sam zaboravila da kažem, 12 mjeseci je rok i prosto mi nije interesantna. Sljedeća stvar jeste, ovo je kao set testera, ovo je Vichy brand Normaderm kolekcija, ja sam koristila, odnosno imala sam njihov gel za umivanje u full size i odlični su zaista. U ovom setu malom se dobije gel za umivanje, Normaderm krema za lice i kao bebe krema. Što se tiče gela, mislim da ga još uvek imam. Što se tiče bebe kreme, ja sam baš želela da ona meni bude dobra, međutim ona oksidira brzo i onako narančasti ste nakon nje, možda možete i ovdje da vidite. Sa SPF faktorom 16, šta bih još mogla da vam kažem, pa i ne piše bi baš nešto posebno, tako da, eto, što se toga tiče, nisam baš zadovoljna, pošto ne volim da sam narančasta i mislim da ima milion drugih boljih bebe krema. A što se tiče ove kreme, ovo je krema na principu Effaclar Duo kreme, odnosno Effaclar Duo Plus kreme i mislim da je odlična stvarno i sigurna sam da ću kupiti sljedeću ili nju, evo ja sam i potrošila i otvorila sam i ovde, ili nju ili Effaclar. Idemo dalje. Modifikovano pakovanje Effaclar gela za umivanje. Ovo je fenomenalan gel za umivanje, meni je stvarno pomogao u rešavanju problema na licu. Ja sam ga kupila negde početkom marta, trajao mi je do sredine avgusta, stvarno je isplatio svoju cenu, međutim mislim da sam mu našla zamenu. Ukoliko ste gledali moj video utisci o novim proizvodima, tu znate šta sam rekla vezano za mixing gel za umivanje, ukoliko niste, obavezno pogledajte taj video. Mislim da sam mu našla zamenu, ali sam sigurna da ću ga ponovo nekada kupiti. Odličan gel. Idemo dalje. Trisa ili Triša, zašto se nisam konsultovala sa Googlom pre ovog videa. Pasta za zube koju sam potrošila, mislim da je sinoć ili preksinoć, 8 u 1 formula, pasta kao pasta, niti me oduševila, niti me razočarala, ok, sad ništa nešto specijalno. Rekla bih, mislim koliko se sjećam da košta 400 i neki dinar, pa recimo nisam sigurna da vredi taj novac, ali eto, ko kako voli. Vichy termalna voda, 150 grama, platila sam je, ovdje piše 8,5 evra, ali nije, na sniženju je bila, čini mi se, 5 evra, nisam sigurna. Spomenula sam ovaj proizvod u favoritima, ja mislim, ili u nekom holu, nisam stvarno sigurna, i rekla sam da mi nije ništa posebno, ali pogrešila sam. Zaista da posebnu svežinu koži, nije baš kao obična voda i sigurna sam da ćemo se družiti do godine.
Dalje. Lakalut interdentalne četkice, ostala mi je još jedna. Ovo bacamo i kupujemo novo. Navukla sam se skroz na ove stvari i volim da ih koristim. Krema za ruke Orea. Ne znam od koga sam dobila ovu kremu, znam da je sigurno nisam kupila. Dugo je imam, preko godinu i nešto dana, ostalo je baš malo, ali neću je potrošiti sigurno. Sviđa mi se što je tekstura, rekla bi, između kreme i gela, lako se nanosi, upija, pa i ne tako brzo. Rekla bih da je to mana, miris je odličan, tako da, eto, ukoliko naiđete na ovo, rekla bih da je povoljni proizvod, pa ukoliko naiđete, probajte. Dalje. Nivea Cellular Anti-Age krema za predeo ispod očiju. 15 ml, rok trajanja 12 mjeseci, to i nije toliko možda bitno. Kad sam ja dobila ovaj proizvod? Proizvod je iz Glam Boxa i mislim da sam ga dobila u novembru 2014. godine. Nisam ga koristila recimo posljednjih godinu dana, stajao je u fioci tamo i vreme da ga bacim. Dok sam ga koristila, stvarno mi nije imao ovako ovaj aplikator. Nije mi bio sad nešto ekstra, možda zato što mi još nije vreme da koristim ovakve kremice, ali super za hidrataciju u svakom slučaju. Tog predela ispod očiju. Sljedeći proizvod, Dior Iconic maskara, u broju 0,60, ako to nešto znači. Četkica izgleda ovako. Odlična maskara, mislim, nemam reći, stvarno je opravdala svoju cenu, vrhunska je i voljela bih nekada ponovo da je kupim. Idemo dalje, da vidimo, ajmo dva proizvoda, možda malo i više da bi ubrzali ovo. Essence Love Letters kolekcija, ovo je Jumbo Sheer Stick, ništa vam ne znači pošto je ovo bila kao i svaka Essence kolekcija limitirana, ali je bio ok proizvod. Iz iste te kolekcije imamo Eye Pencil kao kreon, s jedne strane je kreon, a sa drugi imamo ovu kao ovaj sunđerasti aplikator. Nisam ovo ni koristila, ne znam zašto, vidim da je, možda mi nešto nije tu odgovaralo. Zatim imamo, što je ovo, Matija oči, Eye Pencil, nije ovo moje, ako jeste moje onda ne znam kako je ti svršila. Dalje, opraštam se i sa iz The Body Shopa kremom za ruke sa mirisom kokosa. Odlična letnja krema, ne pruža neku nenormalnu hidrataciju, jer je onako nekako teksture između kreme i gela, ali fenomenalno miriše i miris se stvarno dugo zadržava na koži. Trenutno imam sa mirisom, isto iz The Body Shopa, sa mirisom ruže, ali sam pogrešila što sam kupila pakovanje, odnosno proizvod je od 100 ml i stvarno je mučenje trošiti toliko kremicu, tako da što se tiče krema iz Body Shopa kupite samo ovakove manje ambalaže, 30 ml, mislim da je to skroz ok. I imamo još dva proizvoda. Pozdravit ću se sa Essence olovkom, mojom omiljenom njihovom olovkom. Ovo je u broju 12, Wish Me a Rose. Mnogo volim ovu olovku, nisam kupila istu ovu nijansu iz nove njihove kolekcije, pošto sam čula da prosto nisu isti proizvodi, ali probat ću verovatno nekada. I neki karmin, recimo, pogledajte vi ovo, čoveče, parola snađi se. Ovo je karmin, ne znam da li vidite, prljavo roze neka nijansa, vreme je i onda ode svojim putem. Tako da, to je to što se tiče tih svih proizvoda. Ovdje je ostalo samo iz ovog, od trakica ove kao upustvo. Ovaj video će biti malo duži, ali nadam se da ste to dobili neku ideju šta biste vi mogli da probate. A mi se vidimo uskoro. Ćao!